чува чобаница, она 16 годиница. Веза квезе, овце чува планински, јер јетар дува. Њој долазе три хајдука, ко три звјери, ко три лука. Један од њих назва Бога, скочи цура иза тога. Бог помого свима рече, то је било испред вече. Отле крену цура млада да вијела гони стада. Један од њих скочи брже, за десну је руку трже, из руку јој је везак пада, љуто писно цура млада. А други јој реже косу, и са грла бисер просуа, а трећи јој је прсте сјече, из руку јој је крвца тече. Пишти цура Бога моли, додијали тешки боли. А кад виђе залуд моли, па овако проговори. Ја бих била рада знати, ко ће мени смрт задати. Но такови мојих мука, одакле сте три хајдука. Одакле сте, од ког краја, од ког родног завичаја. Један зборија, два ћуте, бијеле јој руке путе. Нас два брата нисмо власи, него љути арбанаси. Овај трећи што те мучи, родно му је мјесто кући. Кажи сада, одакле си, цуро млада? Казат морам, нема збора, ја сам цура са комова. Ја сам сестра сивог птића, Драгутина Поповића. Ево има 20 ljeta, Албанијом земљом шета, а 8 је давно прошло, од кад кући није дошо. 5 godina има више, од кад драго нам не пише. Новога ви љуте змије, да га који гледо вије. Sveže. Nanio se oblagusti, ona mlada dušu pusti, on je spusti toga časa, pa zavika i zaglasa. Ružo, sestro mila, zla na sudbi
slata da pogineš od svog brata. Pa sa perom lice para, pa sa krvlju knjigu šara i šalje je devoru svome staroje majci na komove. Kukaj majko samorana, ja ću s ružom po gorama, kad ogrije sunce noću, tada će ti drago doći, a ni ruža neće prije, majko moja druge nije. A mašinkom svojom puče i u srce sebe tuče, pokraj svoje sestre pade, da li je čijeg vrne.